Só pro porque... E um nem outro. Pa samo po brojima se lagano svačite i to je to. 4, 5.
4, 5. Ajmo, 11, 12. Brojevi, brojevi. Što se mene tiče, šalji. Kako da rekao? 3, 4, 5. Gospod, kaj se tu događa? Trčeju. Evo, jedan broj ima slobodan. Ja, malo je u bolu. A poče neko može mi razgledati. Ajde, ovo skavim tu. Če se ne imaš tu. Sekundi do starta, jeste spremni? Pa naravno. Ajmo, pripremi lagano, pripremi, čekaj. 3, 4, sad! Ajde, vidimo se. Može, dajde. 16. 10 sekundi. Čao, čao.
Bog. Bog. Oh.
kakva panorama. Kak ste kaj? Bravo. O, bok. Evo mi dalja. Hvala. Bok, kak si? Pa ide, dobro. Nego? Pa super, gle. Nego, o gle ko je došao, ovaj zec, ko je to? Panda. Ko pita je? Da, da. Da, da. Da, da. Da, da. Da, da.